se voli neko. A sada si od mene daleko, nisu da ni postali još draži. Kud da idem i gde da te tražim? Kud da idem i gde da te tražim? Hvala vam lepo, divno ste ovo otpevali. I samo da kažemo gledaocima da je ovo samo kraj prvog dela Šarenice. Ostanite sa nama sve do 11 sati i 5 minuta, toliko ćemo se danas družiti. Odgledajte celu emisiju jer našao sam negde podatak da je najbolje putovanje danas posle 11 sati. To je najlepše vreme kad se putuje. Dakle, vesti pa ponovo mi.